gledam oči koje me mole da im pomognem. Gledam oči željne pažnje, ljubavi, nežnosti, topline. Gledam oči željne pravih reči, razumevanja, zagrljaja koji sve razume i glasa koji sve prašta. Gledam oči i spuštam nemoćno pogled pred njima. Čije su to oči? Oči uplašene devojčice, nesnađene u svetu, izgubljene pred ljudima koji je okružuju. Ta devojčica nije više devojčica. Sada je žena. Taj pogled nije više pogled, već slutnja u čijem ocijaju staju svi nemiri ovoga sveta. Znam te oči, osjećam ih. I sam sam godinama gledao njima, uhvaćen u zamku moranja koju su mi drugi ispleli. Kako da je izvučem odatle? Kako da otrgnem sa nje sve pijavice koje isisavaju ono najvrednije što ima? Mladost, mladost, mladost. Rekao sam joj da je divna, posebna, drugačija. Rekao sam joj sve najbolje što sam mogao da joj kažem, ali sve je to prošlo mimo nje. Kao da nahraniš siromaha koji će sutradan biti još gladniji i željniji obroka koji si mu dao danas. Rekao sam joj i da je volim i volim je, kao što volim svako biće u kome stanuje čitav svet. Rekao sam joj da je osjećam i osjećam je, kao što osjećam svačiju suzu koju sam i sam toliko puta isplakao. Često nailazim na takve oči, izgubljene, tragične, nemoćne, na oči koje se skrivaju iza tamnih naočara, beže u stranu, beže od drugih očiju. Često nailazim na oči koje su nekada gledale čisto, verovale na reč, smejale se i radovale se, a onda su odjednom pred naletom sveta počele da se gube i tonu. Ostavio sam juče jedne takve oči u jednom kafiću, u jednom gradu, u jednoj zemlji koju sam posjetio sada i ko zna kada ću ponovo. Rekao sam im na rastanku da se čuvaju, obrišu suze, obrišu naslage tuđih nesreća i da pogledaju nagoveštaje nekog novog horizonta koji im se nudi. Ne znam šta će biti sa tim očima. Ne znam da li će me sljedeći put prepoznati i zasijati na momente kao juče, ili će samo proći mimo mene, skrivene i ugašene, čega se najviše plašim. Ne znam, a tako bih želeo da znam.